Promocija knjige Vake se reči govoru u Mačvi okupila je brojne posetioce u prostorijama Narodne biblioteke Janko Veselinović u Bogatiću. Autori ove nesvakidašnje zbirke oko 3000 zaboravljenih mačvanskih lokalizama sabranih u korice su novinar Miomir Filipović i general Dragan Avrić. Došli smo na ideju da prikupimo što više možemo tih reči koji su naši preci upotrebljavali u razgovoru. I mi smatramo da je to bogatstvo jednog kraja Srbije kao što je Mačva, zato što su te reči bile dinamične, romantične, bile su ponekad i satirične, pa daju malo povoda i da se nasmejemo i nekako su bogatije dušom nego danas što mi govorimo. Naša deca operišu sa 200 reči srpski, a zagovore po 5-6 hiljada nemački, engleski, francuski i ne znam koji drugi reči. A zaboravljamo neke naše lepe domaće reči, uvek zamenemo sa nekom stranom reč, neko ime i tako dalje. Možemo pričati do besvesti koliko takvih imena ima. I smatramo da eto da sačuvamo od zaborava nešto, jer ako ne sačuvamo od zaborava nešto što je na čemu počivamo. Temelji počivaju na jeziku, na govoru i tako dalje. Zašto je, kako je došlo do pravilnog govora? Pa zato na bazi nepravilnog govora. Ljudi su nepravilno govorili, neko je govorio ovako, neko onako, i sad je, kako je civilizacija rasla, ljudi su se okupili oko nauke i videli da treba nešto da se promeni. Ajde da vidimo kako, da napravi se neki standard. I napravi se, sad, kako je došlo do tog standarda? Pa zato što smo imali nešto nestandardno. E, to treba da sačuvamo, da kažemo, evo, pa to je tako bilo. Ali mnogo toga ima lepog, simpatičnog, privlačnog, evo, ovo je peta promocija po redu koju smo održali u Mitrovici, Beogradu, Mačvanskoj Mitrovici, evo sad u Beogradu ćemo imati ponovo u Udruženju književnika, bili smo u kulturno-prosvetnoj zajednici, tamo je bilo više od 70 Mačvana koji žive u Beogradu. Među tih 70 Mačvana bilo je 20 profesora univerziteta koji su sa radošću došli da to čuju, vide i tako dalje. Nadam se da će to, eto, neke druge postaći, da nešto drugo što drži prošlost, neku bogatu istoriju ovog kraja Srbije koji se zove Mačva, da će još neko nešto uraditi osim nas dvojice. Mi uopšte ne plediramo to da bude neka nauka. Mi smo to uradili kao publicisti, da nešto publikujemo, da nešto kažemo, deo našeg kulturnog blaga i bogatstva, pa da malo iniciramo i neke koji će da rade nešto na bazi nauke. Doduše, to je počeo da radi Berislav Nikolić, profesor koji je preminuo 1975. godina, rodom iz Uzveća. On je jedan, svoje njegovo naučno delo je govor mačvanski, ali to je nešto drugo, ne, ovo su reči, mi nismo zadirali u nauku, ni mi nismo naučnici. Ja sam novinar, on je čovjek, oficir, general po činu i tako dalje, ali smo Mačvani, volimo to i tako, eto, to je to. U svakodnevnoj komunikaciji danas neizbežna je upotreba stranih reči i izraza, a ova pojava je najprimetnija kod mladih koji su najotvoreniji za promene. Reči sadržane u knjizi Dvojice Mačvana deo su bogatstva srpskog jezika, a ideja autora bila je da sačuvaju njegovu izvornost i ostave zapis budućim generacijama. Evo na početku da otklonimo jednu baš malu dilemu. Mi smo kao entuzijaste koji su ovu knjigu na neki način sakupili u ove korice, mi nismo ovu knjigu hteli da nazovemo rečnik, mada je ona urađena po pravilima rečnika. Računajući da rečnik ipak ima jednu naučnost i to moraju da ljudi rade od struke i nauke, a mi smo entuzijaste i zato smo namerno ovu knjigu nazvali zapisom o predošnjim mačvanskim rečima. Zašto smo to uradili? Bilo je niz razloga, pomenut ću samo neke. Računajući da su reči i jezik jedne od najvažnijih stubova identiteta svakog naroda, pa i srpskog, pa i ovog našeg malog mačvanskog naroda, i da se to sve više gubi, zaboravlja. Nismo baš generalno bili čuvarni prema rečima na kojima smo nastali, tragovima kojima smo došli, tako da smo mi smatrali da ih i treba negde zapisati. Drugo, malo je knjiga i od mačvanskih autora pisano koristeći mačvanski jezik. Mi smo u predgovoru napisali, malo je knjiga napisano u Mači na njezinom jeziku, takozvanom. Iako tu ima izvesnih autora. Smatrali smo da treba da se nađe na jednom mestu i takođe smo mišljenja da neke od tih reči u svakom slučaju ne treba da se zaborave. Prebrzo smo nešto zaboravili i ono što je možda najporaznije, što smo na njihovo mesto uveli neke reči koje nisu naše. Ja se često našalim i da kažem da danas puno Srba govori srpski jezik sa minimumom srpskih reči.
hteli smo da pokušamo da damo jedan doprinos da se to ne događa. Mi sa ovom knjigom želimo da podstaknemo ljude da zaborav ne sme da bude brza stvar, naročito u ovoj jako važnoj oblasti, i da ne posežemo baš za rečima koje su šarenije, možda i slađe, a nisu naše, ili nisu bolje od ovi naši. Sljedeća poruka je da mi ne prizivamo ovom knjigom da se savremeni jezik koji se osavremenjava zamenjuje sa prethodnim, to nije moguće, ali nije ni realno ni u redu da se ovo sve zaboravi. I osnovni moto, da ja završim se time, ove knjige bio je da mi možemo bez ovih reči, ali one bez nas neće preživjeti, a nisu to zaslužile. Pored autora o knjizi su govorili i dr. Anđelka Lazić i primarius dr. Predrag Tojić. Čovjek umire dva puta. Kad mu se to desi biološki i kad ga zaborave njegovi potomci, srodnici i zaborave njegov deo. A narod može samo jednom da umre, a to je onda kad zaboravi i kad ne zna svoj jezik. Nas ima Srba u svetu 4 miliona raseljena. Od toga dobar deo se druži sa drugim Srbima, ali govori na jeziku zemlje domaćina gde se i rodio, gde se zatekao i gde živi. I on se praktično sam ispisao iz toga. Ovo što su napisali Mijomir i Dragan, general, je značajno da se ne zaboravi da taj arhaični, taj stari govor bude negde skupljen, kao što oni kažu, u zapis, u leksikon, u rečnik ili bilo šta, naravno posvećeno Vukovoj 200-godišnjici i izdavanju tog prvog rječnika. I to je značajno. I ovo što je general malo pre rekao, mnoge od tih reči se mogu upotrebljavati bez ikakvog stida u savremenom, aktornom, književnom jeziku. Ova knjiga je pre svega dobra zbog toga što predstavlja živ mačvanski govor i što je ovaj oblik govora, ovakav zapis, nedostaje u srpskoj lingvistici. Ljudi koji se bave jezikom, znači vrhunski neki naučnici, kad govorimo o jeziku lingvisti, ili inženjeri jezika, kako ih zovemo popularno, su oni koji po prirodi posla trebalo bi da zabeleže ono što narod stvara. Znači, narod je jedan veliki kreativac, u ovom slučaju mačvanski narod, koji se, verovatno ste čuli, ili iz škole, ili u školi gde ste učili, ili u svojim kućama, da ste doseljeni, da su mačvani doseljeni makom iz Hercegovine, nekih delova Crne Gore, i sada znam da je ovde bilo nekih migracija puno i nećemo o tome sada pričati duže. Uglavnom, hoću da pomenem ovaj detalj samo zbog toga što on govori da u osnovi vašeg jezika, a recimo ta melodija, taj akcenat koji svaki jezik čini lepim, pa je naš jezik lep, mačvanski govor posebno, jer vuče korene iz Hercegovine, gde je oni govori koje Vuk Karadžić odabrao za osnovicu srpskog jezika, znači mačvanski govor je jedan od tih. Ja hoću, s obzirom da se desetinama godina bavim ovim poslom, znači proučavam taj mačvanski govor, da kažem da sam došla da i bar na neku ideju, da taj neki deo našeg srpskog življa koji je došao iz Hercegovine u ove krajeve, doneo svoje lepe, moderne akcente, one na koje je Vuk računao, koji su bili pokazatelji da će se jezik dalje u jednom pozitivnom smislu razvijati.